9:54, vi pratite Probudi se na Novoj, sa vama smo sve do 10:30. Moji naredni gosti su već stigli, ali kad smo već spremili najavu za njih, pa što je, ne bismo i pročitali. Bokeški demol je jedna od, inače, najgledanijih crnogorskih predstava. Premijerno je izvedena 8. aprila 2000. godine u Tivtu. Neki u ovom studiju su rođeni te 2000. godine. Dve decenije kasnije i koju godinu. Priča koja postavlja pitanje izbora i slobode pojedinca u turbulentnim vremenima, pitanja ljubavi i borbe, doživeće i svoj novi život zahvaljujući pozorištu Boško Buha. U susret premijeri 10. decembra na sceni Ustanove kulture Vuk. Ovog jutra moji gosti su glumci Anja Pavićević i Luka Grbić. Dobro jutro, dobro došli. Da li ste se razbudili? Dobro jutro. Dobro jutro bez odgovora. Kod Anja Luka. Hvala na prvom mjestu da što ste došli i možda ne razbuđeni ovog jutra. Ma ne, mi smo navikli smo da ustajemo rano jedan. Pa dobro, ja znam da tebe čeka i predstava posle ovog gostovanja, tako da ko igra dečije predstave u dečijim pozorištima, on je navikao na... Taj zna šta je muka. Taj zna šta je muka. Sada, da li je kreativna muka bila raditi, stvarati Bokeški demol, ovu novu, ajde da kažemo, verziju predstave u Bošku Buhi? Hoćeš ja? Nije. Nije. Zato što imamo jednu stvar koja je sve ređa i ređa, meni se čini u pozorištu, a to je dobar tekst. Imamo jedan jako, jako dobar i upotrebljiv tekst koji je izrazito i duhovit, izrazito i emotivan. I stvarno samo pratiti taj tekst je već dovoljno da napraviš dobar posao. A sad sve preko što ćeš ti uraditi je samo... na dogradnje. Sad, tekst, koliko je dobar tekst, svedoči i trajanje predstave. U Tivtu je održana, pomenuh ja, 8. aprila 2000. godine premijera. Između ostalog, u postavku ovoj predstavi igrala i čuvena Milena Dravić. A sad, Anja, kao neko ko je rođen i odrastao u Baru, da li si ti bila u prilici da pogledaš Bokeški demol u pozorištu Tivat? Nisam bila u prilici. Bila sam baš mala i... Nažalost, nisam gledala. Kako ti je danas da pripremaš ovu predstavu? Da li pomažeš Luki i ekipi? Vi morate da naučite i taj izgovor i tekako specifičan za Bokelje. Pa ja jesam Crnogorka, iz Bara sam, ali opet Bokezi imaju baš specifičan dijalekat i meni je trebalo isto vreme da naučim kako oni... govore, tako da nisam im bila od neke velike pomoći. Kako izgledala ta priprema uopšte za ulogu? Ti si taj francuski oficir u ovom komadu. Mi smo krenuli prilično rano. Mi smo krenuli pre jedno 6 meseci u čitanje. Milan insistirao da krenemo što ranije, da se bavimo tim samim, da savladamo govor. Jer svako tu, oni imaju taj bokeški govor koji je tako onako pevljiv i liči na neki italijanski. A ja pak radim neki poludalmatinski, recimo, pa i sa udelom da je on i momak stranac. Tako da smo se jedno, pre 6 meseci mi krenuli da gulimo u čitanje, u čitanje, u čitanje. I onda tek kad smo savladali to da možemo sigurno da izgovaramo te neke, te reči na sceni, onda smo tek ušli u prostor. Prostor je zapravo bio manji problem. Sada mi gledamo, moram to da napomenem, rekli su mi gledamo fotografije nastale za program Boška Buhe, to je važno da istaknemo i hvala najlepše ljudima iz pozorišta Boška Buha što smo u prilici da vidimo upravo fotografiju. Ukoliko vam ne odgovara izbor, ja sam ga pravio tako da sad greh ide na moju dušu. Anja, zaista sjajna ekipa, Milan Karadžić režira, zaboravili smo da pomenemo da je za tekst sjajni zaslužan Stevan Koprivica, od imamo Miloša Vlalukina, Dejana Lutkića. Kako su te dočekale starije kolege i kako je raditi u ovakvoj jednoj velikoj ekipi? Prelepo. Mnogo su me divno dočekali. Ja sam se plašila, naravno, ovo je moje prvo iskustvo u pozorištu, ali oni su predivni i stvarno je milina raditi sa ovakvom ekipom. Kako to prvo iskustvo, strah? Sećaš li se dolaska na prvu čitajuću probu? Da li se tresao glas kada si izgovarala tu prvu, treba pročitaš prvu rečenicu? Jeste, baš je bilo, jer su svi očekivali, Anja Crnogorka, ma njoj će lako biti. Pa vidiš, i ja prvi. Ja prvi sam jutro napravio tu grešku. I da li si sada već negde na svom terenu? Da, sad sam apsolutno na svom terenu. Sad sam. Sad kidam. Sad pazi, to kakav si utisak ostavila govori to što si sada deo predstave Aladin i čarobna lampa umjesto opravdano odsutne Olje Bacić. Olje Bacić, da.
Mnogo je lepo igrati u dečjim predstavama. Ja nikad nisam igrala i samo u sred predstave čujem neko dete ko mi odgovara. I bila sam šokirana, ali je mnogo lepo stvarno i mašta je neverovatna koja raste u toku igranja sa decom, tako da voljela bih da radim još više dečjih predstava. Sad imaš ovdje iskusnijeg kolegu. Snežana i sedam patuljaka je prvi naslov u Buhi. Ti sad već stara Kajla. Ja sam sad već, mislite. Ali to je mene prva predstava ikad. Prva ikad mi je Snežana u životu. I prva ikada i to za decu. Da. Znači, da li to znači glumačkim žargonom da si ono bačen u vatru? Pošto čuli smo, može publika i da kako da odgovore. To nije publika koja će kulturno da odsedi, pa iako im se ne dopada. Surovo su iskreni. Pa nije bilo zapravo bačeno u vatru. Meni je to, meni je lepo. Baš mi je bilo lepo iskustvo s njima to proći. Jer i oni su nekako i nevini i naivni i opet onda nemaju tu kao sad ja treba nečemu se nasmijem, treba nešto da ispoštujem, nego baš suprotno. Ako ti njih ne ispoštuješ, neće ni oni tebe. I onda je potpuno, oni traže od tebe potpuni angažman. Tako da su mi oni bili pomoć tu zapravo. Sada vratio bi se još kratko na Bokeški demol. Šta je u tom tekstu toliko danas kad ste ga vi čitali? Ja sam rekao da je neko rođen u godini kada je bila... Neko. Da je neko rođen u godini. Znači, nije kulturno pokazivati prsta da je neko rođen u godini. Ali s četiri prsta je cool. Zapravo, ti si rođen kasnije nekoliko meseci. 15. decembra je gospodin rođen, da ne to čisto, Anja, da znaš za poklon da se pripremiš. 2000. godine. Sada, Luka, kako je vama bilo uopšte, Janja, dok ste čitali tekst? Šta ste vi to aktualno prepoznali što možda da se prepiše u ovaj trenutak 21 godinu kasnije? Tekst jeste starinski, ali to je sve vremena priča, stvarno. Priča o devojci koja je hrabra, koja je spremna da se žrtvuje i da žrtvuje mnoge stvari zarad ljubavi. I mislim da je to... Pa ljudi uglavnom misle da je to sve ređe i ređe, ali ja mislim da i dalje postoje ljudi koji su spremni na sve zarad ljubavi. Tako da... Mislim da je i dalje aktuelna priča. Da, neka ljubav u sukobu sa okolinom koja je ne prihvata, što je i nama prilično aktuelno danas, jer mi smo kao država u stalnom nekom sukobu sa pa možda i svim svojim susedima. Tako da mislim da i dalje postoji u nekim mestima ovakve priče. U nekim ono multinacionalnim gradovima da definitivno se dešavaju ovakve stvari, da se neko zaljubi u nekoga koji je iz druge vere, druge nacije, bilo šta, i da se ovako nešto dešava. Tako da mislim da je priča vrlo, vrlo, vrlo aktuelna. Mislim, zabranjenih ljubavi će uvek imati, nažalost, podele po kastama, podele po nacijama, podele uvek će biti. Tako da će uvek biti i ljubavi koja pokušava da savlada to. Tako da lepo će biti da to malo gledamo, malo ljubav, a ne... A nešto, sad pomenuo si samo neke od podela koje su zajedničke za ceo svet, posebno za ove naše prostore, i sad kao neko, kao mlad čovjek, kako uopšte se ti danas nosiš sa tim svim podelama u društvu? Od ono, pa ajde krenemo i od onih najbanalnijih, od fudbalskih klubova, pa preko vera, nacionalnosti. Pa da, na nivou igre je zabavno. Ja jako volim, na primjer, moj fudbalski klub, ali... Ali to je na nivou igre, a problem je kad dolazi do nekih ozbiljnijih stvari, bilo kakve verske, nacionalne podjele, bilo kakve vrste ratova i sukoba, naravno da ne podržava. Problem je kad se zaigramo zapravo na loš način. Sad pomenuo si igru i to me sada podsjeti na nešto. Ne znam da li si znao da je tvoja koleginica zapravo koliko godina si ti se bavila klasičnim džez baletom, plesna škola princeza Ksenija u Podgorici, ili tako? Inače, Ksenija mislim da je bila prva žena sa vozačkom dozvolom u Crnoj Gori. Stvarno? To nešto mi sad je... Koji ti? Kako si ti odlučila da taj ljubav prema plesu, baletu zameniš i sa treće godine, mislim, upišeš glumu? Jeste. Pa bavila sam se 13 godina klasičnim baletom. Kasnije sam krenula jazz balet i savremeni. Pa ja ne znam kako se to desilo. Bila sam na takmičenju jednom na Siciliji. Stvarno, super sam prošla. I jedan od žirija mi je došao i rekao da li si nekad razmišljala o glumi. Tada mi se pojavilo, pa sam onda sa roditeljima malo vodila bitku da li gluma ili balet, gluma ili balet. I onda su popustili kao ajde da probam posle treće godine i eto.
Kako ne pobedila si ti na kraju te bitke, da li gluma ili balet? Nije bilo bitka da li možda u sportu da te ubace, pošto je čitao, pripremao sam se, čitao sam Anjine intervjue. I obično glumci kad ih pitaš da idole, kažu, navedu nekog svog kolegu. Anja, ko je tvoj idol? Nikola Vučević. Košarkaš. Košarkaš. To je predivno. Objasni, još i Luka se zainteresuje, objasni nam. Da, to je dečko čovek zapravo, već iz Bara i on sada igra u NBA. Orlando, ja mislim i dalje. I on je bio kod mog tate, moj tata je selektor košarkaškog kluba Mornar iz Bara i on je bio kod mog tate i on mi je jedan prvi primer da iz mog grada neko uspe i ide mnogo daleko i ispuni sve što je hteo. Svaka, zapravo najvažnije je imati sportski duh čime god da se baviš. Sada... I biti iz bara. I biti iz bara. Sada, Luka, ti si jedan od troje stipendista Beogradskog dramskog pozorišta. Jeste. I tu si u sjajnim predstavama. Divlje meso ima svaku našu preporuku ovdje iz cele redakcije. Gledamo te i u Raljama života. Sada, kako su te dočekali u Beogradskom dramskom pozorištu? Koja je zapravo odgovornost? Samo vas troje je zapravo odabrano da budete stipendisti ove kuće. Jeste. Jeste. Pa dočekani smo divno, stvarno, svo troje. Ja sam nekako imao najviše prilike da radimo sad u početku, ali evo ide sljedeća sezona pa ćemo svi imati neki angažman i već ne smem sad da najavljujem, ali imat ćemo neke prilično lepe predstave, nadam se. Što je bilo drugo pitanje? Drugo pitanje, pardon, odgovorio sam i na prvo i na drugo pitanje, nego imamo i treće pitanje. Da li su iz Beogradskog dramskog pozorišta pronašli valjda tandem koji funkcioniše? Jer sam gledajući repertoar i predstave shvatio Aleksandar Vučković, Marko Todorović, ti i Trojpec ste negde dobitna kombinacija ako hoće da se napravi ovaj zanimljiva predstava. Zajedno ste i u Raljama, a zajedno ste i u Mesu. Ima tu nekih alternacija, ali zajedno ste i u Divlje meso. Pa nekako Trojpec i Vučko su, oni, ja mislim da bom si igraju po 10 predstava svaki. Prilično angažovani tu i oni su već tu neka ekipa koja drži taj repertoar, recimo. A onda smo se priključili, Marko i ja, prvo u Divlje meso i to je sa Vučkom prilično dobro profunkcionisalo. Imali smo jedan prilično intenzivan proces, rad sa Jagošem je sve, ali intenzivan. Tako da smo mi bili upućeni jedni na druge i morali smo negde da se... Takav vreme bio i ovaj drugi proces i prosto smo morali se oslanjati pre svega, mislim, kao i na sceni, uvek jedni na druge, na kolege. I ono što nismo mogli izvlačiti sa drugih mesta, izvlačili smo jedni iz drugih. Tako da... I verujem da će se nastaviti upravo ta i glumačka kombinacija na sceni BDP-a. Sada, Anja, Luka je nešto saznao o tebi. Da li si ti znala da Luka nije iz prve dobio ulogu u Južnom vetru i to zbog svog fizičkog izgleda, da ne kažem viška od 10 kilograma, koliko ne grešim? Jeste. Ali to sam jedno 10 puta pričao, pa možda malo... Ali sam pojim da li Anja... Nisam. Ne, to se vraćamo na ovu priču u sportskom duhu, koliko je zapravo važno sportski prigrliti nešto. Tebe je publika kod nas upoznala kao ćerku Svetozara Miletića u filmu Ime naroda, gde si također stala rame uz rame sa velikim glumcima regionalnim. I danas kada pogledaš i osvrneš se na to iskustvo, kada pogledaš sebe u Ime naroda, da li si u stvari pogledala uopšte sebe i da li si od onih koji pronalaze prvo zamjerke? Jesam, pogledala sam sebe. To je još jedna stvar koju sam naučila od svog tate. On uvek posle izgubljene ili dobijene utakmice gleda i analizira. I to sam uzela da gledam, da analiziram, da prvo vidim šta je loše, da vidim kako bi se napravilo drugačije za u buduće. I uvek gledam stvari koje ja uradim upravo zbog toga, da bih analizirala, ali tada sam bila 3. godina i ne znam, nekako mi je sve to izmešano sada. Bila sam nesnađena potpuno na tom snimanju. Nadamo se da će sada bude potpuno drugačija priča. Još koliko vam je proba ostalo? Kako sad to izgleda? 10. decembra je premijera, verovatno imate neke predpremijere, generalne probe? 10. je predpremijera, 12. je premijera. Imaćemo pre toga par generalnih proba, tako da sad ulazimo u ono posljednje zatezanje. Koga zovete od svojih prijatelja, kolega, da vas gleda na toj nekoj generalnoj probi? Imate li tu neku ekipu za koju kažete, recimo, kako je, tako je, recimo?
Pa ja uvijek imam tu neku ekipu koju zovem, proverenu, ali i naravno moji drugari iz klase uvijek. Mislim, su pozvani. Ali ja tako stalno zovem sve ljudi. Evo sad, ako nekad ne stignem nekog da pozovem, uvijek su pozvani na sve moje predstave. Ako treba, nek mi se jave, ja uvijek želim i da ostavim karte i da stvarno volim da ljudi dođu. Tako da, dođite. Anja? Isto. Uvijek. Prvo, ljudi sa klase, jer su oni onako surovo iskreni i to mi pomaže. Ali naravno, porodica i... Nemam problem to da zovem ljude, baš se rade. Želimo vam mnogo uspeha, ispratit ćemo i predpremijeru i premijeru 12. Hvala vam najlepše što ste se razbudili i bili naši gosti ovog jutra. Vidimo se ubrzo ponovo sa novim pozorišnim, filmskim i serijskim povodima, nadam se. Da će Bog. Kucam u drvo, hvala vam najlepše. Anja Pavićević i Luka Grbić bili su naši gosti.